otkrivanje globalne zavere, špijunski thriller koji će vas uvući u vrhunac obaveštajne magije. Profesori smrti 3, francuski lavirint, Dejan Lučić i vaša Laguna. Slovio Josifovu decu, Efraim je pleme otišlo u Veliku Britaniju, a Manaše je otišlo u Ameriku. I magija starozavetna se sprovodi tamo. Da će uvek postojati tri jevrijske države u svetu. Pa što je nova Atlantida planirana da bude u Americi? Kao utopija. Mudraci iz Sanhedrina prave državu. Keveti. Pa tako i zamišljena Amerika. Pa bila tako jedno 20 godina dok su bili živi ovi masoni koji su je osnovali. Kuri malo glasnije. I šta je bilo? Nestala masoni, nestala država. Potonula u... Reci mi, je li Kina nova Amerika? Nije. Kina je nova Kina. Ne može, Amerika ne može se ukine, kao mislim, avo, ljudi, ne može se ukine tako. Ne može se ukine. Kogoda je predsednik, kogoda je budala na čelu, kogoda je... Lajkujte, lajkujte, lajkujte. Ne može se ukine. Pišite. Čekaj, ali može da se Texas odcepi? Pa ne znam, znaš, to je... Potencijalno u Ustavu mogu se odcepe svaka država u Americi. Zašto bi to izveli? Sem ako ih neko ne pritisne da se odcepe. Pa vidiš da su suspendovali pravosudni sistem. Ma to je sada, bre, u predizbornoj godini, bre, to su, bre, foliranja sada. Dok traju izbori. Kad se završi izbori, Trump će da dođe, ima da najuri ove izbjeglice, ih razjuri po svetu. Nema razloga za odcepljenje. Koliko je došlo izbjeglice? 5-6 miliona? Pa vidjet će koliko im treba. To će da zadrži. Zadržat će žene i decu. Ali Krimo se će da najuri. Krimo se, mora cija da ih vrati. Čekaj, Trump će u stvari da sprovede plan koji AFD u Nemačkoj hoće da uradi, da protere izbjeglice kojim ne treba. To je priča. Nemačka nema snage ni da prdne, a kamo li da nešto uradi. Nemačka je gotova. Ja sam iznenađen da je plan rimskog kluba primenjen na Nemačkoj. O deindustrializaciji. Nemačka ide u deindustrializaciju. Porsche prenosi proizvodnju automobila u Ameriku. Ču da vozim američki Porsche, ne pa da mi napam. Pa to će biti ista nemačka tehnologija. Pa kakve veze ima? To nije nemački automobil više. E će transfer pameti iz Nemačke u Ameriku da revitalizuje Ameriku? Ma jo, ne treba Americi to. Ima Amerika pameti koliko hoćeš. Samo nije u funkciji. Mi ne vidimo u kojoj funkciji je pamet. Tamo kontroli su sve Hazari, a? Ma kakvi Hazari, bre? To ne postoji. A ko kontroliš Ameriku? Ma to ne postoji. To je mnogo složenija priča. Ne postoji, Sanhedrin negde zaseda još uvek. Pitanje je koje odluke možda donese. Međutim, mnogo je zaoštrenija priča od strane onih koji stvarno imaju kapital u rukama. Te poluge su opasne. Ima tu i Kineza, američki. Ima tu Evropljana. Ima tu i Amerikanac. Govoriš vam i za investicijni fondova koji se kriju. Pa naravno. I tu se vrti u BlackRocku 1000 milijardi trenutno. Para. Pa se vidi gde će, šta će. To je nadnacionalno. Nema tu neko da drži šapu, neko tajno društvo. Kakva bre tajna društva, to više ne postoji nigde. To je folklor. Ezoterijski. Tajna društva imaju utice. Pa više imaju službe utice nego tajna društva. Službe imaju ozbiljne utice. Neke službe. Neke službe. A naša ne. Svetske. A naša ne postoji. Znaš što liči naša služba? Na veselo veče. Samo fale Mije i Čkalje. Čekaj, je li javna bezbednost? Bata Gašić. Pa šta, saobraćajci? Bata Gašić, bre. Ne znam ko je to. Amadeus Watkins. Ne znam ko je to. Pa kako ne znaš, bre, u tvojoj zgradi, bre, donosi, on je bio, pazi, on je bio čovjek koji postavlja počeo. On je pomagao. U tvojoj zgradi, bre, radio, bre. Kako ne sjećaš se čoveka? Ja koliko znam, našu službu vode stranci. Šta sad kao naši nešto, se pitaju. Ko pijan s gaćama, ne znam gde će, i onda se sapletu i padnu. Koja služba? Pa vozi, ambasadori vode našu službu. Ne, ma kakvi ambasadori? Neki iz ambasade ili direktno? Naravno, pa svaka ambasada, ozbiljna strana ima... Politički savjetnik, onaj, ono? Ma jo. Nego? Ima bezbedonosne strukture. Tu sede ozbiljni oficiri. Nekoliko zemalja ima svoje trupe u Srbiji. U ambasadi. Amerikanci? Amerikanci, Englezi.
Šta će 500 ljudi u Marincima. Marinaca u američkoj ambasadi ovde? Šta čuvaju? A imaju pod kontrolom i SAJ. Ma ja. A šta je mišljelo koliko ima Rusa ovde u ambasadi? Pri ambasadi? Ne znam. Slučajno oko Srbije su sve vojne baze na let helikoptera za sat vremena. I SAS, i šta hoćeš? U Rumuniji, u Mađarskoj. Ne treba da sede svi ovde. Ali na nalog za sat vremena su ovde. Znači, mogu da nam kidnapuju predsednika? Ne. On je dobar. Pa ne, znaš, ako ga kidnapuju, završi u Hagu. Ko sloba. A pošto to nije planirano, neće ga niko kidnapuju, šta? On je dobar. Izvršava sve što on je odličan. Najbolji. Za sebe. Pa dobro, nije samo za sebe i za porodice. A ja nisam znao da je odličan i za Srbiju, to tek sad čujem prvi put. Srbiju, pa Srbija je naučila da pati i da propada. Ne, Srbija ne može da propadne, to je ezoterijska stvar. Znaš. Srbija ne može da propadne. U kom obliku ona prolazi vekove, to je druga priča. Ali ima jedan viši poredak stvari na koji ljudi nemaju mnogo utjecaja. Znaš. Pa ispričaj nam o tome. Kome? Pa gledalcima... Pa šta gledalci? Ne, znaš, gledalci mora da dobiju neku istinu doziranu. Jer se zablesave kad čuju nešto o čemu nemaju pojma i onda prvo misle da sam ja lud i da si ti moj saradnik u ludilu i ja tvoj saradnik kao dva ludaka pričamo o partneri u ludilu. Znaš, nigde nisam sreo više pametnjakovića nego u Srbiji. Pa znaš zašto ne može da uspe u Srbiji ni jedna privatna psihijatrijska klinika. Pa što ovde niko neće kaže da je bolestan i da mu treba psihijatr. Ne, ovde su svi zdravi. Bez obzira koliko su ludi. Da. Ne znam da li ima u Evropi luđa nacija i više ludaka kliničkih slučajeva koji šetaju ulicama nego u Srbiji. Da li bi trebalo... 30 godina presinga na psihu ljudi je, nažalost, sada se pokazalo, popucali su ljudi, nema više samokontrole. Kad jaganjci utihnu, ode i pobi sve jaganjce koje je sreo. Pazi, dečak. Ko je vodio računa o njegovom mentalnom zdravlju? Kaže, imao je i ranije ispade u ponašanju. U 13. godini imaš ispade u ponašanju. Šta radi socijalna služba? Ajde da čujem. Šta radi? Je li ide u školu on? Je li pravio tamo incidente? Kako to nikome nije prijavljeno? Šta, treba novi ribnikar, je li tako? Se desi. Znači, mi smo ozbiljno bolesna zemlja, u svakom pogledu, i metaforično, i bukvalno. Pazi ovog ludaka, ubio ženu burgijom. Kineska bila. Kojom burgijom? Ono za štemovanje zidova. Šta, si uključio burgiju i probušio ženu, ili si udario burgijom po glavi? To ne pišu u novinama, naravno, ovi levi novinari ne zna da formiraju vest. Dobar rukohvat ima, znaš. A onda je, kaže, pokušao samoubistvo. Burgijom. Keveti. Pošto nisi ubio prvo sebe, pa onda nju. Onda bi ti verovao da si teo da... Teško je da ide to. E, skočio u reku. A što u reku? Pa znao je da neće da pogine. Što nisi skočio na beton pored reke? Kad već skačeš sa mosta, skoči na beton. I onda si siguran da si se ubio. Znači, sve ubistva sa predumišljajem... Pazi, u Srbiji ima toliko bolesnih ljudi na bazi ljubomore. Sva ubistva u Srbiji, 90% su, ja mislim, iz... Iz ljubomore. Iz ljubomore. To je ozbiljna situacija. Tu mora se radi analiza psihoprofil srpskog muškarca, znači, garantovno impotentan, to je početak ljubomore, pošto mu neko radi ženu, a on ne može, znači... Ekonomski faktor, svađa oko imovine, to je drugi deo. Ali ovi ludaci koji ne mogu sebe da kontrolišu i kriva je žena za sve njihove minuse. Ja nisam psihijatar, ali vidim ludake. Prepoznajem ludake u ponašanju, u medijima. Polovina ljudi koji se pojavljaju u medijima imaju psihičke probleme. Kad slušaš kako rezonuju, kad slušaš šta lupetaju, ti vidiš bre da nisu normalni. Kad slušaš te nebulozne političke ocene, procene, kad gledaš ove šlihtare,
Svaka druga reč predsednik Vučić. E, predsedniče, ja sam spomenuo vaše ime, ali me čujete? E bre, 99% njih ima bre bzez u glavi. A znaš da on sve gleda? Pa ne ulazim on u to. On sve gleda YouTube-ove. Ma ne ulazim u to. Da pozdravimo predsednika. Predsedniče, pozdravljam vas. Ja ne pozdravljam nikog. Ne pozdravljam nikog. Koliko puta dnevno mora da se pomene predsednik u kanalima koje kontroliše vlast? Pa, verovatno u toj partiji, u toj sekti, jer to je partijska sekta. Oni su verska sekta, bez obzira što su ateisti. Ali imaju božanstvo. Imaju mesiju. Ja mislim da je možda predsednik Vučić reinkarnacija Mojsija. Vodi narod kroz bespuća ka srećenoj budućnosti, ka obećanoj zemlji. Ali dobro, to je moj zez u glavi, što ja to vidim tako. Međutim, sigurno u partiji postoji služba koja prati medije i udara recke. Kome plus, kome minus. Ne do ti Bog da ti se skupe 2-3 minusa. Ode ti van programa. Ali ovi što dobiju pluseve, oni se tružde strašno. Više, oni su se aplaudirao, ambasador. Znači, pa oni se trude da dobiju plus, da ih vidi sultan, mali mujo, mora se pokaže, trči ispred, znaš. Nešto je telefonirao postoministar policije. I to je tužna slika, prvo morala pojedinačnog i ličnog, onda profesionalnog. Novinari ne mogu da otvoreno pokazuju svoju ljubav prema nekom. Iz pozicije novinara. Privatno, to mene interesuje. Ali da ti svoja euforična, glumljena stanja pokazuješ, je tako tužno, da ne kažem otužno, povraća mi se od takvih likova. Zato što kad jednoga dana bude se zamenio predsednik, pa isti odnos će bude prema novom predsedniku. Znači, klasik. Pa naravno. I to smo ti ja videli u ovih 30-40 godina kako se bavim ovim poslom 100 puta najmanje. Isti ljudi. Ma isti ljudi, bre, samo se menja adres. Isto lugo, samo su... Sad igram za Barcelonu, a posle ću da igram za Manchester. Ba, to je ta priča. Kako da se oslobodimo političara, ne samo predsednika, nego političara generalno, koji imaju dijagnozu? Pa nešto je nerešiv problem. Sjeti se Vuka Draškovića sa dijagnozom FIU. Ma svi imaju dijagnozu. A kako da se oslobodimo? Da li bi trebalo... Prvo manija, ta grandomanija, znaš, manija veličine. Što svaki psihijatar, profiler, sluša i gleda i posle 5 minuta kaže ovo je moj slučaj. Znači, nešto ne može se promeni. Ne može da ih zameniš, onda ne bi bilo ni jednog političara u svetu koji bi preostao. Da li je engleska služba koja je dominantna ovde i CIA, da li oni na osnovu saradnje sa psihijatrima, svojim ili lokalnim, definišu ko je kandidat? Pa naravno. Ajde pričaj malo. Kandidati su ljudi slabog karaktera. Ajde kad idemo, posle imamo Slobodana Miloševića koji ima problem psihički. Ja za to ne znam. Ja za to ne znam. Zbog oca je imao problema, obesio se i tako dalje. Onda ima... Kako je to veze ima s njim? Pa imao je i sveštenika u porodici i slavio Svetog Nikolu. Što niko ne priča o tome? Što niko ne kaže Sloba je slavio Svetog Nikolu? Pa čekaj, sad je on kao politički ludak. A Vučić ne slavi ništa? Pa ne znam. Ja se sjećam kad se pojavio Đinđić i išao na kurs da nauči kako se pravoslavci krste. Nije znao. Pošto je katolik. O čemu pričamo? Paži, projekti službi u ozbiljnim službama su dugoročni. 10-20 godina. To možeš da vidiš, Svetski ekonomski forum ima posebnu službu odabira mladih, talentovanih političara. Lidera. Lidera, budućih lidera. Ima ih i odavde. Ana Brnabić. Mislim da je Jeremić bio na tom spisku. Mladi lider koga će lansiraju kao dron. Znaš, da padne ovde. Službe kontrolišu i osnivanje političkih partija u ovakvim zemljama kao što je Srbija. Je li ima neka partija koju nije osnovala služba? U kojoj odmah nemaš... Ima koje nisu uspele. Pa naravno, ali odmah imaš trojanskog konja tu. Je li tako? Očigledno. Pa naravno. I taj sad prima nalogi. Da će da ih ruši, da će da galami, ili će da predlaže budalaštine, a naravno signalizira šta se priča na tajnom sastanku upravnog odbora. Ko ješte. Znači, ali to je svetska situacija. Ti nemaš, ne postoji nigde idealna država, niti postoji idealni sistem
sve idealne države su bile utopija, bit će i u buduće, ne može da postoji idealna država. Zato što nema dovoljno ljudi koji su spremni da poginu za ideal. Mislim, prema tome, od tog sekunda svaki koncept politički ne može da bude pozitivan za ljude. On je manipulatorski, znači. Pa šta se desilo u antičkoj Grčkoj kad je umro Aleksandar Makedonski? Nacionalno veselje u Atini. Umro Aleksandar Makedonski. Pa zato što... Radost, tri dana, sve džabe, klopa, piće. No. Oni su ga i otrovali. Pa ali da, ali kako sad Aleksandar Makedonski, Grk i Grci se raduju što je on pukao. A zove se Makedonski. A ima prezime Karanović. Sve to u paketu. Znači, manipulacija uvijek ista. E, šta je bilo onda? E, taj diktator koji je proglasio narodno veštenje, posle toga bežu, dok ga nisu navatali. Znači, tad je osmišljena, prvi put toka sam čitao, bio sam zaprepašćen pozitivno. Tad su se prvi put pojavili lovci na glave. Pazi. Znači, četvrti vek pre nove ere. Ej, ovoga su navatali negde na Siciliji, vratili ga u Atinu i pogubili ga javno u Atinu. A, i za lovoga našli. Pa to danas isto. Nema mesta za sakrivanje, nije bilo ni u četvrtom veku, ni pre nove ere, a nema ni sad. Ovi što drpišu lovu, legalno, pod navodnicima, oni misle da će da troše tu lovu, da će ih pustiti da troše. A gde drže oni pare, ovi lokalni naši? Pa gde god da drže, sve pod kontrolom. Ta priča kako postoji bankarska tajna, pa to je laž zadnjih 200 godina. Nema bankarske tajne. Taj ko zabrlja, pa znaš kako mu skinu pare? Sad hakeri, za 3 sekunde nemaš pare na računu. Znači. I oni misle će negde da živi da troše 100 miliona, 500 miliona, koliko su ukrali, da će da troše. Ne. Plaćat ćeš zaštitu u zemlji u kojoj živiš, možda 50 miliona godišnje, možda više. I kad se potroše pare koje u jednom trenutku više nemaš, ili će da te ubiju ili će te prodaju. Pa znaš, da li znaš da u Ukrajinskom ratu Čečeni su otkupljivali od ruske vojske zarobljene Ukrajince i zarobljene strane ove. Evo 100 dolara za zarobljenik. A onda i preprodavali njihovim rođenim zemljama. Jesi znao za to? Nisam. Pa evo, zato su povukli Čečene, sad bili sa prve linije. Oni su išli bre zarobljavali ljude zbog kasnije prodaje ratnih zarobljenika. Dobro, oni se bar prodavali u komadu, za razliku od zapadnika. Pa nemam ništa protiv toga. Koji čereče. Bolje da ga prodaju, nego da ga skrate za glavu. Uradili su i to. Pa i to pad počelo da pada u oči, znaš. Ajde sad, kao malo, idete na odmor. Znaš. Pa ćete se vratiti, ovaj, ako bude gusto. Jesu radili to i Wagnerovci? Prodaja za zarobljenike. Ne, to je ozbiljna struktura. To je ozbiljna vojna struktura. Ono što je meni interesantno, Wagner nije radio samo za potrebe ruske vojske i ruske države. Nego? Pa i za potrebe Amerike. Vadili su iz Afganistana Amerikanci iz ambasade. Aha, aha, aha. Ovi su to platili Wagneru. Čekaj. To je nadvojna struktura, vrhunska. Možda ih pošalješ gde hoćeš. I završe ti zadatak. Pa sad, ako mi trebaju moji ljudi iz Afganistana, koliko košta to? Izvolite. Hvala na usluzi. Znači, mora se shvati suština svih dešavanja država. Nema crno-bele priče. Nema. Zato što su umešani razni interesi u svako dešavanje. Svako ima neki svoj mali interes, ali tako? Šta Srbija ima interes? Pošto nema obraz, Srbija nudi da prodaje oružje svima koji hoće da kupe. A sad prodaje Izraelu i Ukrajinu. I zašto imamo sankcije od Rusije? Je li to neko sme da kaže da su nam Rusi uveli sankcije? Ne znam. Kad je to sve dogodilo? Pa ima par meseci, ako ne i više. Kako i zašto su te sankcije? Pa negde smo prodali zajedničku priču. Ne, razumijem zašto smo uvedene, nego kako, na šta su sankcije? Pa možeš da letiš avionom iz Beograda za Mosku? Pa sad ne leti Air Srbije. Pa da, ne ideš, ideš na Istanbul, pa iz Istanbula ideš. Ili na Abu Dhabi, pa presedaš, pa ideš u Mosku, avionska karta 2500 evra. Povratna. A bila 600-700 evra. I sad šta?
Ja sam teo da idem u Moskvu nekim poslom, on meni objasni, ne može. Može ako će platiš 2.000 evra, pa neću platim. Rekao, mogu preko... A ili ide voz? Ne ide. Može automobilom ako se voziš 3.000 km. Teo sam preko Minska da letim za Moskvu, kaže, ne može. Kako ne može? Pa ne može. A je li možda rekao preko Helsinkija? Ne može, kaže, Rusi im uveli sankcije. Ej, bolje da krenem peške, ako hodočasnik, pa za godinu, dve stignem u Moskvu. Gde je krasuha? Jesmo je platili? Jesmo. Pa što nije isporučena od strane Rusije? A šta kao treba njima? Ma ne, ne treba im. Ne treba im. A treba nama. A jes. Ne znamo kako da vam pošaljemo to, da kako da vam isporučimo. Znači, slušaj, politika je čudo. E sad, ko hoće se bavi politikom i da završi u ludnici slobodno? Otvaram svima vrate i ustupam startnu poziciju, pošto mene to ne interesuje. Znači, svi koji će se bavi politikom, izvolite u ludilo. Znači, i uvek ovi pioni izvuku najdeblji kraj. Šta si mislio? Pa zašto je smenjena Viktorija Nuland? Ajde. Kao podnela ostavku. Nije podnela ostavku. Smenjena. Drugi čovjek State Departmenta. Već 10 godina. I što je smenjena? Prešao crvenu liniju negdje. Pa glavni jastreb. Pa ona je izmislila Ukrajinu i rat sa Rusijom. Ona. Hazarka. Ma nebitno je. Pa svi oni hoće da se ona, vrate nazad. Ma nije, bre. Ona je eksponent vojno-industrijskog kompleksa. I njima pravi posao. Uvlačeći Ameriku u vojne konflikte. A ovo je sad izborna godina. Previše loše zvuči za predsjednika Bajdena. Bajden bi izašao iz rata u Ukrajini da može. Ne da vojno-industrijski kompleks. Pa ovo im pala sekira u met posle 20-30 godina. I sad šta? Viktorija Nuland daje ostavku. Ne daje, nego je smenjena. A ovo je poruka Rusiji. Ovo je prva mirovna ponuda SAD-a Rusiji. Evo, Viktorija više nije u igri. Ajde da nađemo meku varijantu pa da počnemo neki razgovor. Znači, slušaj, nema Amerika više oružja za sebe, a kamoli da nekome ponudi tamo. Evo, potrošili sve. Jer im nisu trebale ratne rezerve na tom nivou. Oni mislite da će dovate neke crnce, južnoamerikance, ove što ratuju u sandalama, pa misle da su vojska. Pa njih možda prebiješ, bez problema. Ali ajde sad izađi na ovu crtu gde doleću rakete za koje niste znali ni da postoje, a kamoli da imate odbranu od njih. 5 maha, evo sad su mi pustili jednu raketu. A je, plaše se, da li neki burevesnik, tako se zove ta raketa, koja kad uzleti, možda leti u svemiru koliko hoće, pa za godinu, dve da te rokne. Ne mora uopšte padne od... Iz kosmosa se spušta. Da. I leti minimalnom brzinom 5 maha. Čime ćeš da je... Možda ih vidiš na radaru, a kamoli da ih zaustaviš, znači, ideš. I sad ima ovaj, samo pokaže. Ne, ne, a oni se teše, znaš, burevesnik je tek u probnoj fazi. To je priča za vas, koji su dali Rusi. E, ovo je u probnoj fazi, molim. Pa ne bi je pokazali da je u probnoj fazi. Ne, ona je već operativna. A vi sad mislite da je u probnoj fazi i radujte se, još godinu dana neće da doleti. Pa kad bude gusto i kad bude doletela, poslije bude jao kuku, šta bi sad, šta je ovo. Znači, ja sad malo banalizujem priču i malo prizemljujem priču, ali je to to. Znači, pohvatati konce svetske priče danas, prosto nemoguće. Nemoguće. Opasni fanatici, kojih najviše ima u Izraelu, a to su i političke strukture i ove religiozne stranke, gde sedi ozbiljan problem rabina koji su u fazi fijuka, da su došla biblijska vremena i da će sada biblijski ratovi da se vode, a Bog će da bude na strani Izraela. Pazi, ti to krećeš iz te priče. Ej bre, ti si opasan ludak. Mene samo čudi Venijamin Netanjahu. Pa on je iz plemena Venijamin. Pa on je Srbin, bre. Šta ćeš ti tu? Šta ćeš ti tu? Pa zašto je pričao Vučiću nas vezuje 2000 godina istorije? Vučić nima pojma da imamo sa Jevrima 2000 godina istorije. Je li tako bilo? Je li to rekao i predsjednik Izraela? Pa naravno, dva biblijska naroda moguće da imaju zajedničku istoriju. Sad jedino što ovi neokomunisti, da ne kažem neokonzervativci, neokoni, oni ne znaju ništa o tome, jer ne čitaju istoriju. Oni čitaju Webera. A mogu da se kladim da nisu pročitali ni Weber.
Jer protestantska etika koju je promovisao Weber na kraju 19. i početkom 20. veka je objašnjenje kako treba pljačkati budale. I jedino što protestantske sekte interesuju to je otimanje love. Pa su se kroz vekove izgurali u vrhove vlasti, u američku vlast. Ja mislim da je Biden tek drugi katolički predsjednik Amerike od 54, je li tako? Bajka mu je jevrejka. Ma opet nebitno. Irski jevrej. Hoću da ti kažem. Bio je... Oni drugi jevrej, ovaj, oni drugi katolički, valjda Kennedy bio prvi. Oni drugi. Nego je da prođe kao prvi katolički predsednik. Mada je on toliko beznačajan. On je toliko... Tabetkar je vredi. Ma ne, ne, ne. Ja ne znam ko njega sme da shvati ozbiljno. Znaš, taj koji ga shvati ozbiljno ima neki problem, ali ja mislim da je to jedna sistemska ozbiljna gluma. Jer sistem koji je uspostavila demokratska stranka počeo od vremena kad je Hillary Clinton upravljala Ameriku. Za dva mandata svog muža. Ona se pitala, kakav bre Clinton? Znači, ona je taj mrak i senke. I politički, i vojno-industrijski komplekt, i sekte, i nestala deca, i tamo. Što je opasna struktura. Ja sam gledao Meg Gregora pre neko veče, pošto se on obratio narodu, američkom, posle Bidena. 10 minuta priča. Šta Amerika mora da uradi da bi se vratila tamo gde je pala. Slušaj. Tako šta je ključno? Ključno, Amerika mora da bude velika ponovo. Da prestane da ratuje inostranstvima. Da bi se podigla iznutra. Da se osloni na svoje snage. Da gleda svoja posla. Da u svetu traži prijatelje, a ne neprijatelje. Pazi. Moraš da nađeš da to pogledaš. Da vidiš šta je čovek rekao. Možda je i to utopija. A možda je to Trumpov program koji je rekao on sad. A on bi trebao da mu bude partner. Pa, Meg Gregor će sigurno, ako Trump pobedi, imati važnu funkciju, kao i Tucker Carlson. Čak sam pročitao da Carlson možda bude i potpredsednik. Znači, nije slučajno ni Rusi sad dali baš njemu intervju. Pa imaš koliko ima novinara u Americi koji vode neke programe, televizije, ne. Tucker Carlson je razgovarao sa Putinom, koja sa tobom. Ti pričaš o ja, kažem da. Pa ne to, pa ne to. Nego ako je predviđen za neku političku funkciju, onda to buduće da, kontakte strašno olakšava. Evo, upoznali smo se u neformalnoj drugari, varijanti. Da, da. Evo, možda dođeš ponovo, se voziš metrovom u Moskvu. Evo, pošto u Americi takav metro nema, neš? Nikad. Pogotovo što u moskovskom metrovu kristalni luster i mermer. Nema grafita. Nema grafita i nema narkomana koji leže u vrećama, tu žive u podzemnoj železnici. Hajde, otiđi u New York, u Bronx i siđi u podzemnu železnicu ako smeš. Pa ja bre, mora budeš iz Wagnera da bi si išao dole. I da budeš siguran da će ti izađeš. Je uzano i u centru New Yorka imaš osjećaj da će se neko gurnuti kad najeđe voz. No hej. Znači, civilizacija u raspadu ima moralne ljude. Koji žele, naravno, da se stvari promene. Ja ne sumnjam da takva Amerika postoji. To je ta Amerika koja ima te principe koje su imali očevi. Osnivači. Osnivači, masoni koji su hteli novu Atlantidu, novu idealnu državu. I to je zaista bio prvi otvoreno, otelotvoreni koncept na principima masonerije. I funkcionisao je neko kratko vreme. A posle toga, znaš, pohlepa, megalomanija, verske borbe. Mi ne znamo kakvi su verski sukobi bili od uvek u Americi između ovih. Ebre, mormoni su gubili glavu zbog vere u 19. veku. Morali su zakriju se mormoni, će ovi da ih izrokaju. Znači, fanatika verskih, protestantskih, najekstremniji su i pobegli iz Evrope u Ameriku u 17. veku, ali tako? Koga su prvo zeznuli? Pa Indijance. Kupili Manhattan za džinđuve i ćebad. Koliko je bilo Indijanaca koje su Amerikanci pobili, se zna? Ma ne zna se. 20-30 miliona najmanje. Znači. Ima jedna divna knjiga intervjua sa Jeronimom. Radio neki američki novinar kad je već bio proteran
dole na Floridu. Žao mi je što nema izdavača ovde za tu, to je knjiga 150 strana. Šta je sve čovek rekao? Mi mislimo indijanac, neki divljak koji beži po, tako kako vidimo u filmu, je li tako? Juri ga John Wayne, a on beži kroz neke pustare. Alo bre, nije to ta priča. Pa uzmite pa čitajte. Ali nažalost, tu su bile takve prevare. Da potpišu nešto, pa ih onda velike boginje im pošalju ćebat zaraženu da ih smanje. Pa tako nešto slično i Austro-Ugarska ubacila pegavi tifus u Srbiju. Ima svašta. Pa, znači, znaš, meni je krivo, a to samo pokazuje da sam ja već prevaziđen lik, znaš. Ja stalno teram ljude da čitaju, ljude to više ne interesuje. Sad oni misle da je to što imaju telefon pa će tu kao nešto da pročitaju. Ma ne interesuje ih, znaš. 90% njih gleda TikTok i ko je koga skalamota u nekom mraku i alo bre. Praznoglavci. Pa šta će budu vaša deca kad ste vi praznoglavci? Mogu misliti. Znači, to ide etapno. To je planirano. Sveća se pa ne samo što je planirano. Dao se ovog plana. Pazi, možda bude planirano, a šta ako ja ne prihvatim plan? Kako nema odbrambenog mehanizma? Ne ljudi jeste, pa nema odbrambenog mehanizma da se to ne prihvati. Pa ne možda spričiš da Pink emituje zadruge i koji još zamituje te emisije za glupljivanje naroda. Znači, pa ti dovoljno da gledaš naše medije da shvatiš u kom bedaku je Srbija i srpski narod. Ne. Ova. Roditelji nesrećne dece, hoće spomen sobu, neće spomen sobu, hoće ovo, nemoj da mi zatvorite školu. Ta škola mora se zatvori iz ezoterijskih razloga. Tu su još uvek duše te ubijene dece. Tu nema dobre atmosfere ni za koga, kamoli za drugu decu. Je li naša crkva osveštala tu crkvu posle zločina? Nešto nisam pročito u novinama. To crkva nije uradila, nije čak ni rekonstrukcija urađena, pošto nije urađena ni za ubistvo Zorana Đinđića. Pa šta je? A kad vidiš da ta dva zločina nisu rekonstruisana, onda znaš da se nalazi duboka država iza tih atentata. Čekaj, a zašto crkva ćuti? Pa zato što je deo duboke države. Pa ja viš, ja to nisam rekao. To si ti rekao. Jesam. Ali. Slušaj. Ima jedan sudija, ne znam da su svesni. Ona gore. I taj vodi, ima dežurni anđeo, vodi zapisnik. Ljudi bez morala. Ljudi bez morala. I ljudi bez znanja o svetovima koji postoje su apsolutni patos egzistencije. To ti je svetska slika. Oni upravljaju stvarima kojima nisu dorasli da upravljaju. Nije im dato. To su oteli. Ne može neinteligentan čovjek da smišlja inteligentne projekte, je li tako? Pa kako su svi neinteligentni ljudi, IQ 96 do 105, na vlasti u svetu? Zato su se baš takvi izabrali da bi bili poslušni. Naravno. Prvo oni se guraju u to. I slušaju. A ovi koji ih podstiču, oni imaju materijala koliko hoćeš. Tako, evo, gledaj sad. Takve situacije kod nas. Evo, gledaj sad. Bivši predsednik Hondurasa će sad dobije dve doživotne robije, je li tako? Amerika ga provalila da je švercovo kokain, ali pre 20 godina. Došao dugo na naplatu, nešto im nije učinio. Pa znaš šta? Kogod je nepodoban za američku spoljnu politiku, on dobije optužbu da je švercovo kokain i dobije dve doživotne robije. Je li bio Noriega taj? Jeste. Je li sad ovo iz Hondurasa? Jeste. A gde su pomagači zvani CIA, organizatori? Mi šest. Ma nisu tako daleko otišli. Da te pitam, posao sa drogom je državni posao. Taj posao, koliko ono sam čitao kod Kolmana, drži komitet 300, a onda ispod toga su obaveštene službe glavnih zapadne alijanse, a onda podizvođači su lokalne službe, ali tako? Da. To znači da je naša služba, kao država, dobila zadatak, svoj OUR, da radi ono što treba da radi po nalogu Mi-6 i CIA, je li tako? Recimo da je tako. To znači da je onaj Šarić, se tako zove čovjek, bio službenik. Kao što je Kuluvija službenik. On je transport menadžer. Transport menadžer. Niti je droga njegova, niti se on pita šta. Da. Da li je ne ide ta priča provaljena? Zašto ih sude? Što je to nešto kazano, u stvari ne njima. Pa ne, mora se pokaže da kao policija nešto radi.
Ja to kad sam se pre 30 godina... Ali taj Čarić investirao u srpsku privredu, gdje su mu rekli da da pare. Dobro, te ja dao pre pare, šta, kak je to vez, ima svoj deo. Meni to nije sporno. Ali, kad sam se pre 25-26 godina dopisivao jedno kratko vreme sa Tedom Gundersonom, ja sam ga upravo to pitao. Ko kontroliše drogu u Americi? Ladno mi je odgovorio CIA. Ja kažem, a koga hapsi policija? A on meni odgovara. Hapsi konkurenciju. Ma ne, hapsi konkurenciju. Hapsi idiote koji su tu zalutali. Mislim, sad će se obogatim, prodajem to. Pa ću postanem hollywoodski milioner. Pazi, to su nemilosrdne stvari. S jedne strane, obaveštene službe, to im je izvor crnog budžeta. Ne možeš legalno budžet da kažeš za rušenje stranih država i vlada i predsjednika 100 milijardi dolara. Ne može. CIA se kao korisnik američkog budžeta čak ne pojavljuje uopšte u budžetu. Nego uprava vodovoda Atlante. Koja ima 50 milijardi budžet. Molim? Šta vi radite s tim parama? Dajem primjer. Znači, crni budžet. Nema ni jedne službe bez crnog budžeta. Da potkupljuje ljude, da snosi troškove agenture po svetu, da podmićuje ljude po nalogu. Znači, mora postoji crni budžet. Kako se pravi crni budžet? Pa evo, iz kriminala. Znači, naravno, sam kriminal, sam kriminal koji je profitabilan, trgovina organima, trgovina decom, ovo što se kod nas prodaju decom. Ej, te, ovaj, McGregor rekao da godišnje u Americi nestane, sad, u ovom zadnjem intervju, 800.000 deca. Ali nešto se i pronađe. Pa ne mogu da verujem. Neka nestane 10.000 deca. Gde nestane? Pa to je tako jeziva priča. Evo, sad sam se naježio dok pričam o tom. Alo, ste vi normalni? Gde nestaju deca? U satanističkim ritualima. Ma jok, bre. Prodaja delova. Šta? Usvajanje, prodaja. A kako naša država se rešila da prodaje decu, otima decu roditeljima bez nekog velikog razloga i šalje ih u Norvešku gde znamo šta se događa sa tom decom? Prodaje ja ne znam, ali hoću da ti kažem. Prodaje. Prve afere o nestanku dece iz porodilišta još je bilo u Titovo vreme. 60-70. To je bio državni posao i sad je državni posao. Zbog toga u parlamentu nisam mogao da prođe zakon oko otimanja dece. Pa, kako treba da bude. To je mnogo ozbiljna priča. I ako počne taj konac da se odmotava, leteće glave. To ne može da se događa u jednoj državi bez odobrenja vrha države, odnosno kontrolora vrha države. Šta su stvarni razlozi? Možemo da razmišljamo o tome. Ima i nekih razloga koji možda nisu ni za priču, jer su previše uznemirujući. Kaže, moji vole da se uznemire. Pa neka bre, pa nek uzmu. Kaže, slobodno. Pa nek uzmu onu češagiju za konje, pa nek se češaju. Pa ne bre, nije sve za priču. Ne znam kome priču. Pa neću pričati nekom koji ima Q. Ovo gospodinu što gleda, evo. Ma ne znam ko gleda. Mahnite mu, molim vas. Ovi što imaju 96. IQ, pa neću pričam ništa. Ne, kod mene samo 156 imaju. Pa onda sam ja pogrešio emisiju. Pa naravno, ovde samo pamet. Ja pričam za ove... Koji moji čitavci, samo pamet... Pokušavam da probudim ove tupsone, srpske. Budalama govoriti da je budala je budalašta. Pa ne govorim njima. Nego ovi što su prave pametnije ćute u mišoj rupi. Takvih je 50% u Srbiji. Mislim 90%. Ne, to su ovi što nemaju društvenu odgovornost. Pričali smo. Njih baš briga za Srbiju, sem da sisaju iz Srbije ono što im kao pripada po zakonu i ustavu. A šta dajete Srbiji? E pa, da li smo, tu smo. Evo. Da možda angažuješ Srbe za bilo koji pozitivan koncept? Više od 1% stanovništva? Ne možeš. To je tragična slika Srbije. Isiđe narod. Ma, potpuno u autu. Sluđen i kukavički. Ovo mu idealno leže na lični kukavičluk, da se ne angažuje nigde, da ćuti, da ga slučajno ne dođe neko sa burgijom da ga buši. Ja sam mislio da ovaj čovjek burgijom udario ženu u glavu. Ne, on je nju probušio. Da. Ja rekao, dev, nađe baš burgiju. Pazi, kakav ludak.
dao bi mu doživotnu da ne trepne. Znači, ne. Ozbiljno smo zabasali. Ozbiljno. Znači, i sad kako ćemo se vadimo? Na kukavičluk? Nema. Ne može kancer da se leči aspirinom. Mi smo kancerogeno društvo. Kako ćemo se lečimo? Pazi, gospođa Brnabić zna da će da bude predsednik skupštine prema što se skupština uopšte sastala. Ali pazi, ona je... Čekaj, valjda skupština... Ma ima govornu manu i muku ima da progovori. Ma ne ulazim u kako to, bre. Kako će ona da vodi skupštinu? Ma ne ulazim u to. Ulazim u to kako političke strukture imenuju mimo skupštine predsednika skupštine. Pa valjda u skupštini se da predlog ko su kandidati, pa možda ima i protiv kandidat. Pa onda skupština odluči glasanjem ko će da bude predsedavajući skupštine. Ona 7 dana pred održavanjem skupštine priča da biću dobar predsedavajući. Ko ti rekao će budeš predsedavajući? Pa šef. Ne znam ko je šef. Ava. Ne znam. Ava. Prvi put čujem da je on šef, ali ajde. Ava. Ma ne, ne ulazim u tu priču. I vi ste kao pravna država delite funkcije ko na aforu. Pa ne može tako, bre. Ne može tako. Pa makar sačuvajte privid parlamentarizma i ustavnosti, pa dajte nalog ovim klonovima što sede kao vaši poslanici da onda kao dignu ruku. Ne, ne, to već unapred se zna. Pa čekaj, bre, kakav je to mehanizam? Taj nepotizam, ta arogancija, to više nema granica. I to je za neko kliničko istraživanje. Ko je bre taj koji sve to tako fantastično zamišlja? Priča ko je šta? Pa problem sa dinarima na Kosovu. E, ti misliš da postoji problem sa dinarima na Kosovu? Šta? Misliš da postoji? Ne znam. Pa kako može da postoji? Srbi ne mogu da podignu dinare, keveti. A koju valutu koriste Šiptari? Pa isto dinare. Pa čekaj bre. Da nemaju možda svoju neku valutu? Pa nemaju. Pa ne mogu da dobiju evra da... Pa ni Crna Gora nije dobila, pa nego je sama... Pa slušaj, Crna Gora će sada se zabavi svojim jadom jer više ne stižu pare iz Evropske unije. Ove godine za budžet nema 50 miliona evra, neće dobiju ništa. Pa Šiptari pljačkaju apoteke, bre, zato što više nemaju par da kupe lekove. Pljačkaju srpske apoteke, pa nose u južni deo Mitrovice za svoje apoteke. Pa ti to govori šta je? Država u raspadu, koja ne postoji. To nije država. Da. Ali to dokazuje da nije. A mislimo, oni ne koriste dinare. Koju valutu koriste? Jedini gubitnici su Narodna banka Srbije. Jer jeftino je kupovala za te dinare evre na Kosovu i onda ovde preprodavala. I razlika ostaje Narodnoj banci. I menjačin samo čak privatnim koji imaju dovoljno dinara da idu da kupuju dole devize. E sad je to neko preseko. To je problem dinara. A ne, sad kao nema dinara u platnom prometu Kosova. Nema druge valute koje može da bude u platnom prometu na Kosovu. Šiptari će nam uskoro oduzimati i otimati crkve i manastire na Kosovu. Ma jo, ma ko to kaže? Neće miš. Ma ko to kaže? Šta će im to? Pa njih u tu priču gura Vatikan. Pa dobro, Vatikan i gura. Pa nisu Vatikan Šiptari. On koristi njih kao idiote. Vatikana interesuju imovina Srpske pravoslavne crkve tamo, koja je ogromna. U milijardama bi mogla da se izračuna. O kulturnoj vrednosti neću ja pričati, jer ne može se izračuna ni u jednoj varijanti. To nema cenu. Ali nisu priznali Kosovo kao državu. Pa naravno da mogu da mešetare. Ne, ne, sa nama su dobri, a za Šiptare nisu, ali ih interesuje imovina Srpske pravoslavne crkve, ili tako? Kao i ovog fijuka Vaseljenskog patrijarha. Evo, sad će da zavrnem šiju u Makedoniji. Pa neka. I treba. Hteli ste autokefalnu crkvu i ta autokefalnost nije zvanična. Mi smo njima prodali autokefalnost. Ali nije priznao ni Vaseljenski patrijar, ni u Rusiji nisu priznali. Ruska je podržala, Ruska je priznala, ja mislim. Pusti tu priču, to je novinska priča. Znači... Mislim, jer se priprema dolazak pape? Ne.
A zbog čega je kampanja smanjivanja broja ubijenih u NDH od strane Srpske crkve, Ćulibrika, Dejana Ristića, znači od države, znači čoveka koji je nekvalifikovan, vlast je stavila da bude direktor muzeja genocida. To moraš da pitaš političku vlast u Srbiji, ne crkven. Pa to je spojeno. Crkvena vlast u Jugoslaviji je poluga države bila. Od Titovog vremena. To priče kako je Tito bio protiv... Nije bio. Sa Germanom se jako dobro dogovorio sve što treba crkvi i državi, dogovorili su se. I to, a crkva i sveštenstvo ima tu genetsku manu da stalno kuka kako su siromašni. U odnosu na imovinu Srpske pravoslavne crkve, svi tajkuni u Srbiji su mala deca. Ali crkva nema svoj penzioni fond, nego ima državni fond. Je li tako za penzije? A ne znam da li ikada uplate nešto u državni fond pa da bi vukli penzije. Jel uplaćuju bruto deo državi? Pa ja koliko znam ne uplaćuju. Zdravstvo je na teret za sveštenstvo i monaštvo. Na teret države. Ovo je to i u redu. Ali Srpska pravoslavna crkva uplaćuje nešto u PIO fond? Pa ne uplaćuje. Znači, odnosi države i crkve su složeni i crkva za sitna grebarenja, ovo je grebarenje. Crkva ima tako ozbiljnu lovu, ma kakav bre penzioni fond? Pa penzioni fond ima manje para nego sad da saberemo imovinu Srpske pravoslavne crkve. Ali oni su siromašni. Mene to licemerje duboko vređa. Ja sam hrišćanin, možda sam prevaziđen hrišćanin, znaš, ja stalno čitam šta je Isus rekao apostolima i pokušavam da to prenesem u današnje vreme. Vatikan je odavno shvatio da je Isus prevaziđen, je li tako? Još u srednjem veku. Šta je rekao, valjda, Lav deseti, kako se zvao taj papa? Dobro nam je poslužila ova legenda o Isusu. Molim, šta si rekao? Znači, pusti Vatikan, pusti preduzeće za pružanje verskih usluga. Naravno da ih interesuje i imovina. Šta drugo ih da možda ih interesuje? Šta kao ljudi trče u crkve? Pa ne ulazi više niko. Ono, Engleska svake godine proda po 10 crkava, nemaju više para za izdržavanje crkava, a nema ni sveštenstva. Evo, sad je bio oglas pre par meseci. Prelepa crkva iz 18. veka. Prodaje se. Za siću. I neko će kupi, napravit će noćni klub, bar. Nemoj. Biće samo će da skine krst i možda napravi šta hoće. Kakav je odnos naše crkve sa Vatikanom? Ne znam. Ne znam. Mislim da je dobar. Ali ne znam. Pa Porfirije ljubi ruke Francisku. Ma to je najmanja. Ne je Francisku, on prethodno, ali kome je ljubio? Ma e. To je najmanja priča. Jel idemo ka Uniji polako? Ne. Ma to neće bude nikad. Previše, pa previše su te kanonske razlike su ozbiljne. One su postavljene na ključnu stvar. A to je postojanje Svetog Trojstva. U 9. veku tadašnji papa, ja bi se zvao Silvester, je ukinuo Svetog Duha i pripojio ga duši. I od 9. veka je li neko se pobunio? Pa ko da se buni? Je li neko krenuo verski rat protiv Vatikana koji uništava Trojstvo, uništava hrišćanstvo. Krenuo neko protiv njih. Pa nije, oni su krenuli na druge. Prošlo 1000 godina. Neko se seća toga, čita neko to. Baš ga briga šta je neki papa ukinuo. To nema veze. To je politička institucija. Šta se događa u Britaniji? Pa da nije politička institucija, što bi papa slao poruke državama? Znači, oni jesu država. To što im je u opisu radnog mesta verska delatnost, ih ne sprečava da budu država. Jesu imali svoju vojsku? Jesu. U 12. 13. veku. Jesu na silu pokrštavali one koji nisu hteli da prime hrišćanstvo? Jesu. Protiv Srba, baltičkih, vođeni bre krstaški pohodi u 12. veku. Tad je spaljen hram Perunov, na ostrvu Rujan, koje se sad zove Rigen. Jer jezuitski red imao svoje rudnike u Južnoj Americi sa robovskom snagom indijanaca
Jeste. I šta je bilo s tim? Pa, to je epoha. Znaš, to je bilo tada, a to nema veze sada. Pa sad nemaju rudnike, a sad drže televizijske stanice, medije, školske banke, sisteme, preduzeća. Fakultete. Fakultete. Ja sam negde čitao davno da je imovina jezuita samo u Sjedinim američkim državama, ne katoličke crkve, jezuitskog reda 300 milijardi dolara. To sam čitao davno, pre 10-15 godina. Šta se događa u Britaniji? Pa ništa. Tone. Znaš, ostrvo tone. Vrak je postao tamo infektivna bolest na dvoru. Pa nema, znaš, od kad je umrla kraljica Elizabeta, sva energija je otišla. E, sad stiže kazna, ove koji su naslednici jer nemaju tu energiju. Znači, Charles ima rak i Kate Middleton ima u stomaku rak. To je njihova privatna stvar. Što se mene tiče, ne bih komentarisao, oni ti me interesuje šta se s njima dešava. Rok im je istekao. Znači, da li je taj rak veštački izazvan ili je Božja kazna? Ne, ne. Nebo ih gasi. Nebo ih gasi. Previše su zla činili zadnjih par stotina godina. Nebo ih gasi. Šta se događa u Nemačkoj? Pa ne znam, ja sam malo iznenađen. Da, Nemačka ide u deindustrializaciju. Molim? Nemačka ide u deindustrializaciju. Što je plan? Zatvara firme, zatvara ozbiljne firme. Automobilska industrija u krahu, gotovo je. Sreće što kompanija Mercedes ne proizvodi samo automobile, nego i oružje i borbena vozila i tako. Inače bi mogli da popune onu prijavu za bankrot. Od kad su izgubili rusko i kinesko tržište, sve nemačke fabrike su u ozbiljnom minusu. Oni imaju fabrike kao i Rolls-Royce. Pa Rolls-Royce je vlasništvo BMW, ali tako? 50% proizvodnje Rolls-Royce se prodavalo u Kini zadnjih 10 godina. Bez tog tržišta Rolls-Royce ne može da opstane. I koštaće milion evra, praviće ga ko raritet, 100 komada godišnje ručno. Nema tržišta, nema robe. Porsche prelazi u Ameriku. Pazi, američki Porsche. Simbol nemačke automobilske industrije. Ali privatno vlasništvo, šta me briga, bre, neću, propadnem ovde u recesiji, idem u Ameriku. Znači, ne shvatamo ovi naši ekonomisti, znači oni blebeću o lokalnim temama, umjesto se bave globalnim temama, jer će to da padne po nama. To su kao domine koje padaju. Znači, zvanično su Velika Britanija i Japan objavili recesiju. Zvanično. Nemačka je tu na ivici, samo što nije. Sa tako moćnim privredama u recesiji, šta će bude sa ostatkom Evrope, sveta? Šta će bude? Šta će biti sa Srbijom? Pa evo šta, na repu događaja u propast sa svim ostalima. Srbija nema želju da se promeni. Ona je u jednoj matrici političkoj koja je prevaziđena. Ona je bila prevaziđena još u Titovo vreme. Kako se kod nas reproduktuju te neokomunističke strukture, to je suština priče. Veliko učešće u održavanju neokomunističke filozofije ima naša vojska. O tome se vrlo malo priča, niko se kao ne osuđuje. Pa naša vojska je dalje komunistička. Po unutrašnjoj strukturi. U bezbedonosnom smislu. To su još Titovi generali u belim čarapama sa Kozare i... Alo bre, ne može tako. Ne može tako. Znači, znaš, kad nemaš obraz, pa ne možeš da radiš ispravne stvari. Onda ti krasuha ne dođe. Pa ne samo krasuha. Ali još sede ovde američki stručnjaci u generalštabu, ne znam da li su ih, možda su ih najurili, nisam pročitao ništa o tome. Savjetnici američke vojske, je li imaju svoj sprat u generalštabu? A možda više nemaju. A zato će da im se pokloni ova srušena zgrada generalštaba. Pošto mi nemamo pare da je obnovimo, je li tako, ali će da je obnove Amerikanci za njih. Šta će oni ovde? Šta da neću dobrotvorne svrhe da nam vrate posle kao poklon, kao što su sad napravili aerodrom u Albani. Da. To je za njih sića, 55 miliona dolara košta taj aerodrom da se napravi sada. Zašto im treba?
Volao bi da se prevare pa da odatle šalju vojne avione na nekoga. Pa da im doleti jedan bure vesnik. E misliš da će se osuditi da napadne u Rusiju? Pa zavisi koja struja pobedi u Americi. Ako pobedi Bajdenova, onda će biti... Pa znaš šta, tamo mora sad da usledi smena generacija. Pošto se Bajden ništa ne pita, naravno, ne pita se više ni Hillary Clinton. Previše su istrošeni, stari. Sigurno postoje nove strukture nekih 50-godišnjaka u senci State Departmenta i u State Departmentu, čiji imena ne može da radiš na spisku ni šefova, ni zamenika, ni podsekretara, ni... ali očigledno imaju moć da se pitaju. Ovaj rat, šta je, to rekao i McGregor i tamo, to je jasno svakom ko se bavi malo vojnim pitanjima. Ja sam laik za ta pitanja. Ali ja vidim da mora da nadoknade desetogodišnje zaostajanje u proizvodnji novih oružja. Kakav bre F-16 da se upusti protiv Suhoja 57, ti lud, jel? Pa to kao Fić izađe se trka sa Ferarijem. A isto je automobil, jel tako? Pa što im ne daju F-16? Ajde, kad se toliko. Da se ne bi obrukali. Da li su, što su dali, sve je izgovaralo? Pa evo, Abrams, da se pokazao, eno ima snimak. Dva pogotka, dronovima, je zdravo. Jel ima snimak Leopard zaglavljen u blatu, ne može da izađe? Pa ima. Priznali su, evo, Rusi su zarobili jedan ceo Leopard. Šta će, šta da vide, kao ima nešto posebno unutra što nemaju kod sebe u tenkovima. Ali to što oni imaju u tenkovima, vi nemate. To je problem. Tema uspeha ruskih tenkova u Drugom svetskom ratu je bio T-34, imao široke gusenice. Nemački tenkovi su imali uzane gusenice koje nisu kroz blato i kroz snegu. Ma ne samo to. Da li su nemački... Nego je proizvodnja tenkova posle 43. godine, kao i aviona. Bila masovna. Bila toliko velika da od 41. godine, kad su imali minus aviona 10:1, 43. je već bili 1:1. A 45. je bilo 10:1 u korist ruske avijacije. Znači, ta vrsta resursa postoji danas. To priznaju svi američki vojni analitičari. Dakle, granata ruska artiljerija ima za 5 godina ratovanja. To je još bio standard Sovjetskog saveza. 5 godina ratovanja bez nove granate. Broj granata možda se proceni možda na 50 miliona granata svih kalibara. Ti možda proizvedeš 300-400 hiljada granata mesečno. Koliko toga možda pošalješ u Ukrajini? Kad Rusija radi 1,5 miliona granata mesečno, 3 puta više. Svakog meseca 3 puta više. Ne jednom godišnje 3 puta, ne, svakog meseca 3 puta više. Puta 12 meseci. Mnogo. Pa znači, kako ćete da nadoknadite taj minus? Samo u količini, o kvalitetu, da ne pričamo. Evo sad, ne znam kako da se odbrane od ove bombe, ove leteće krmače od 1,5 tone. Koja leti jedan mah i lansira se sa aviona sa daljine od 60 do 70 km. Ima krilca, navarili su krilca na bombu i ona sad planira, leti. Molim? Tamo gde padne bomba od 1,5 tone, a ima 800 kg eksploziva u njoj. Šta ostaje posle te eksplozije? Šta je rekao jedan američki stručnjak pre neki dan? Znate šta kaže? Vojne objekte koje pogodi ova bomba potpuno je besmisleno rekonstruisati i graditi ponovo. Oni ne postoje. I koliko hoćeš da ti sad pošaljem tih bombi? Pritom, vazdušna odbrana... Ne postoje. U Ukrajini, pa ne može da te gađa na 60-70 km, mnogo, znaš, daleko. Znači, da nema rata,
možda bi Amerika za 5 godina, za 10 godina u nekim sferama naoružanja dostigla ruski nivo naoružanja. Količinski ne može. Ali ajde po kvalitetu. Ali u toku rata ti sada hoćeš, pa Rusi su sad u zadnje 2 godine, sem što su isprobali nova oružja, isprobali i nove taktike ratovanja. To ti ne možeš da nadoknadiš, evo, sad neke video igrice, neke vojne vežbe. Molim, kakav bre video igrica zemalja NATO pakt. Ne, ne, simuliramo na velikim ekranima. Pazi, kakva šizofrenija. Izađi na teren, ajde da te vidim. Da te prvo izroka artiljerija, pa onda jedno 500 dronova uzleti, izroka vas, pa onda dođu tenkovi. A vi ćete sa video igricama da smislite kako ćete da im parirate. Em, nemate kvalitet tenkova, em, nemate količinski taj broj tenkova, nemate zamenu za te izgubljene tenkove. Leopardi mora se vuku u Poljsku na remont. Pa gde je Poljska od Ukrajine? Koliko ima? 800 km idem na remont, pa ću se vratim. Rusi nemaju taj problem. Ima mnogo tenkova koji se zamene jedan na jedan. Danas se jedan povuče, sutra je već novi u borbenoj liniji. I ne idu sad više prvo tenkovi. Ne. Prvo te roka artiljerije, klasična i ova, raketna artiljerija. I dođe ti bomba od tonu i po. Bombe od 500 kila više ne bacaju. Imaju ih. Ali ta bomba od 500 kila, znaš, bolje je ova od 1000 i po kila. Kilo je kilo, a? Pa šta zna ciganče šta je svih tona i po. Da. Ali ajde. Ali ajde da vas vidim. Znači, znaš, svet je, znaš, tu imbecilna struktura. Sve mora se isproba na sobstvenoj koži. Znači, ti ne možeš da poveriš da si nedorastao dok te ne klepi bomba od tonu i po. A kolateralna šteta kolika je? Pa gde će da nadoknadite te ljude? Ko će da digne tu privredu? Vojno-industrijski kompleks američki i BlackRock ne daju da se rat završi. Pa čekaj bre, kupovali su zemlju, kupili su 1 000 000 hektara obradive zemlje. I Bill Gates i BlackRock i tako. I šta sad? Šta ako Rusi osvoje tu njihovu zemlju? Ma na šta će? Pa seju kukuruz, seju šećernu repu. Pa ko će tu da dođe da obere kukuruz? A znači mora da odbranimo teritoriju koju smo kupili. Sad te rat košta ko da si kupio 10 miliona hektara. Kako će oni, kako misliš da će pokušati, da li će pokušati sa, da krenu rat sa Rusijom da bi ostvarili svoje kupovine? Ma ne. Nego da se dogovaraju nešto, da im Rusi prepuste. Pa neš, moje iskustvo, moja procena je da je uvek najbolja prva ponuda. To je poznato, da. A ovi koji misle da će da licitiraju, neš, da će dobiju više love ako kao nešto zatežu, pa hoće, pa neće, cena je svaki put sve manja. Što druga strana dobro procenjuje da su ovo ciketani. Pa to se desilo ovim odcepljenim političarima iz pokreta Mi. Nisu prihvatili prvu kintu, sad ne znaju šta će. Jao, neće sad niko da im ponudi ništa. Kakav bre Jakovljević, kakvi bre amateri i diletanti u paketu, kome to treba? Kakva je sudbina Nestorovića i Pavića? Zavisi od njih dvojice. Ako okupe pametne ljude, mogu, imaju kapacitet da najpametnije pokupe. Ja mislim da je priča o pametnim ljudima promašena priča. Jer ako krenu iz te priče, imaće opet 1 000 000 ambicioznih amatera koji za sebe misle da su pametni. Ne treba vam pamet tog tipa. Trebaju vam ljudi... Funkcionalna pamet. Tako je. Ozbiljni ljudi koji ozbiljno shvataju preuzetu obavezu. I ako je dobio partijski zadatak, da organizuje u nekom gradu mrežu za tu partiju. Takav čovjek ti treba. A ne pametni čovjek pod navodnicima kome sujeta ne dozvoljava da bude drugi ili treći čovjek koji je rekao, ne, zašto on da bude predsjednik partije, hoću ja.
Tu nema hleba ni za jednu partiju. To su brezgubidani tipični za Beograd, krug dvojku. To su oni i u opoziciji i u ovi slobodni strelci koji bi da se prodaju, samo ne znaju, znaš, ne mogu da im pogode cenu. Jedan od takvih likova pitao mene sad skoro, da bi se ti prodao kad bi ti neko ponudio lovu? Ja kažem, pitanje je ponude. A ja kažem, ne mogu da verujem, ti bi se prodao. Prodao bi se za milijardu dolara i isplata u bitcoinima. A ko će da prihvate, evo, ja sam na prodaju. I sve pare ću da uložim u Srbiju. Bitcoine ne mogu da mi ukradu, je li tako? A evo, skupite milijardu u bitcoinima, ja se prodajem odmah. Kad bi Aleksandar Vučić se rešio da te zamoli da mu daš savet, šta dalje da radi? Šta bi mu ti sugerisao? Ja bih mu sugerisao da pronađe onu seriju Mija i Čkalja, servisna stanica, da se smemo svi zajedno, gledamo dobre glumce, komičare. Nema, ja sam ponudio preko njegove kancelarije pre par meseci pomoć Srbiji. Nedostatak kućnog vaspitanja pokazuje da su oni opasni outsideri. Znači, nisu se jednom rečenicom zahvalili na ponudi i rekli mi nismo zainteresovani. Znači, na nivou gde nema kućnog vaspitanja, ja više nemam šta da razgovaram ni sa kim. To je pod jedan. Pod dva, tamo gde ja mogu da pomognem nekoj vladi Srbije, oni nemaju ulaz, oni nemaju prilaz. Mnogo su u nekim hijerarhijama pred vratima, oni su u predsoblju. Znaš, primete u masonsku ložu u Nemačkoj i ti misliš da si neko. A ne znaš da taj majstor koji te je primio ide negde na poklonjenje i manje od makovog zrna. Zato što znaš šta je hijerarhija u kojoj on nije na vrhu, nego na dnu. Je li u Nemačkoj ili u Austriji? U Nemačkoj. Je li u Frankfurtu? Ne znam. Otkud ja to znam? Da. Ti si čovjek koji sve zna, ja nisam taj. Nisam ja čovjek koji sve zna, ja sam čovjek koji zna ono što drugi ne zna. E, vidiš, ja znam ono što drugi znaju, samo to možda efektno prezentiram. Ovo što ja pričam nije nikakva tajna, je li tako? Ima mnogo ljudi u Srbiji koji to znaju, ali vole da ćute. I se boje? Ma ne, bo to je neki problem u glavi. Znaš, ono što smo pričali, zašto u Srbiji 90% ubistava vrše ljubomorni muževi? Umesto da idu da leče impotenciju, jer to je osnov za ljubomoru, ne, oni ubiju ženu, evo, to je lek za ljubomor. To znači da, znači, tu Srbiji da kamagra nema... treba da se deli uz penziju. Ma ne uz penziju. Impotentnih muškaraca imaš i u 40. godinama, u 35. godinama. Jer su zamenili teze, znaš, u glavi su stavili projekciju sličnog uspeha na osnovu kriterijuma koje ne prepoznaju, oni misle da su to kriterijumi uspešnosti. Slušajte, i onda su se bacili u tu mašinu koja ih melje, naravno, kao svakog idiota, mašina samelja odmah. Onda on ima lični problem. Znaš, nije dobio to što je očekivao. To što ti misliš da će dobiješ, nećeš dobiješ nikad. Ti ćeš dobiti zato što neke, što neke strukture u svetu ne uzimaju one koji se nude. Ne. Ima institucija i raznih nivoa važnosti gde nema javni konkurs, pa sad se prijavimo svi mi koji bi voljeli da... Ne. Nego po pozivu, kao u Crvenoj. Po pozivu. Posle dugo godina observiranja i ako te prepoznaju da imaš neki potencijal. A političari se nude, oni su ona keleraba. 50 dinara kilo kad se pijaca zatvara. Šta se prvo proda na pijaci? Sveža, najskuplja roba. A šta se poklanja u 5 sati popodne pred zatvaranje? Pa keleraba istrulela, raspadnuti krastavci. Ne mogu da shvate gde su. Da su keleraba ili su ili na vrhu. Ili truli krompir. E, to je. Slušaj, ti kažem. Ti si sećan čovjek, jer kad god dođeš ovde, ja dam poklon ili za tebe ili za tvoju ženu. Tako je. Ovo je za tvoju ženu. Hvala. Ženske naočare. Počeo sam da razmišljam. Znaš ko bi propao sa cepter naočarima? Kiklop. Ima samo jedno oko.
molim me, pravite monokl. E, predloži to Cepteru. Za ove kiklope koji misle da su neka vlast. Oni imaju samo jedno oko. Monokl, jedno oko. To bi bio štos. Možda im treba dati one Sočevo, jer oni misle da smo mi toliko mali, da sa Sočevom bi možda videli narod. Toliko su se otuđili. Pa njima ne treba narod, znaš. Narod je suvišan. Pravom diktatoru narod ne treba. Zato nam prodaju decu, a nas struju. Ma ne. To je posebna priča. To možemo pričati jednom samo o tome. Znaš, ima nacija koje su davno ustanovile da odumiru genetski. I to su procesi koja ova... Dugog traja. Tajna nauka, nauka iz senke. Ne zaboravi da tajna nauka ide 50 godina ispred vremena u kojoj postoji javna nauka. To smo pričali. Već su Rusi bili na Marsu, vratili su se. Znači, te priče, šta ko, znaš, najopasnije je da veruješ ono što ti mediji serviraju. Jesu Rusi u komunikaciji sa vanzemaljcima? Nema vanzemaljaca. Nego? Ne. Što su to civilizacije? Ne. To su... Stare civilizacije? To su zemljani iz budućnosti. A ne iz prošlosti? Ma kako? To su neke druge priče. To je... Pa san iluminata koji ne postoje. Ajde, kažemo, crne hijerarhije koja vlada svetom i upravo da se ocele sa zemlje u sljedećih 100-200 godina. I crni budžeti u 1000 milijardi, pa gde je minus Americi 34.000 milijardi minusa? Na što su potrošili pare? Šta, na socijalna davanja? Pa pola njihovih bolesnika umru u bolnici zato što nema lekova. A lečenje raka $1.000.000. Šta ti je, bre? Te pare su uložene u tehnologiju o kojima mi ne znamo još, tako reći, ništa. Osvajaju se, šalju se sateliti, sonde. Misliš da će Elon Musk da šalje satelite zbog telefona u svemir? Kakav, bre, Elon Musk? Crni vladari iz senke, ali nisu crnci, nego su nikli iz crnog plemstva pre 800-900 godina. Priprema se odlazak te elite i napuštanje planete Zemlje, koja će ostati đubrište za par milijardi ludaka. Uopšte ne karikiram. I ta ideja je šizofrena. Ali oni žele da probaju da je ostvare. U ovom veku i u sledećem veku desetine hiljada milijardi će da se ulože u osvajanje Meseca, Marsa. Pa znaš što Kinezi idu na Mesec? Šta im treba? Šta, idu iz sujete? Mesec ili da dovuku? Pa ne, idu iz sujete. Šta će tamo iz sujete? Jel Mesec veštački satelit, s druge strane nema... Pa ima priča da je Zemlja nekada imala dva satelita. A da je eksplozija, odnosno sudar planete Tiamat i njena eksplozija dovela do stvaranja Zemlje i Meseca kao odlomljenog komada koji rotira u smeru suprotnom od smera u kome rotira Zemlja. Ima priča da je to veštački satelit. Nepojmljiva priča za obične ljude i za mene. Neko je dovukao, došlepao Mesec. Ne mogu to sebi da predstavim kao mogućnost. Znači, ali volim da čitam Enuma Elish, tamo ima svašta. Treba čitati stare spise iz Sumera. Nasilni naučnici su rekli da su ljudi sa plavim očima došli sa Marsa, što je citirao Nestorović, a zaboravili su da je rekao da citira, a ne da on to tvrdi. Da li su vanzemaljci među nama? Pa ne znam ko bi bili vanzemaljci. Pa neki ne prosvećeni. Neki ljudi sa misijom možda. Pa ne, to je filozofski opravdano tako razmišljati, jer to daje ljudima nadu da će napredovati jednog dana i da neće ljudska rasa propasti. Međutim, kad čitaš sačuvane starostavne knjige,
ti vidiš da ljudska svest u ovih par hiljada godina sačuvane pisane istorije ne napreduje. Pa pročitaj Stari Zavet. Zločin do zločina. Šta rade navodni Jevreji u Hananu? Poistrebljuju sva plemena na koja naiđu. Isus Navin ubija žene, decu. Stoku su ubili. Zato što ne pripada njima. Ko Hrvat. Ali poenta je ovo. Ako nešto u tim pričama ima, onda ovo što im se dešava je karmička kazna. Što seješ, to žanješ. Pa pazi, mora da dožive kaznu. Mora da dožive. Nisu shvatili, nema izabranog naroda. To je politički zajeb u glavi. Ne postoji izabrani narod. Nego se svojim životom izabira. Jer je svako ljudsko biće stvoreno po Božijem liku izabran. Jer mu je dat život i postojanje. Podelen opet na plemena. Pa to ne postoji kod Boga. Ali nisu dobro pročitali. Već je tada počela manipulacija 2000 godina pre nove ere. Da se Bog stavi u funkciju čoveka. Ko je bio Mojsije? Je li možda bio Ahenaten? Ko je pobegao od svojih koji nisu prihvatili njegovu religiju? Ma ne, kad se promenila kosmička era, kad su iz bika prešli u ovna. Pa on je samo to konstatovao, to mu rekli sveštenici. Više nismo u biku, sad smo u ovnu. On dao nalog da se sveti bik Api zakolje u hramu Persepolisu. Klali su ih i izazvali građanski rat. Čekaj, u Persepolisu, to znači u Persiji? Ma ne, i u Heliopolisu. Htio sam kažem Heliopolisu. Znači šta? Tada je već počeo verski rat, je li tako? I on je onda pobegao. Nije više Amon, nego je Aton. I ko neće se klanja ovnu, dobije po glavi. Ali se loše procenio. E, onda je morao da se dogovori sa sveštenstvom. I praktično su bila dva egzodusa iz Egipta. Dva? Pa dva. U raspon. Od 100 godina? 150? Malo više, da. 150? Da. Ko je prvi vodio? Mojsije je vodio onaj prvi, a ko je vodio drugi? Pa, ovaj, ne. Josip je prvi. Prvi je vodio Jakov. Jakov? Da. Koji isto bio egipatski faraon. Donjeg Egipta. On je bio Shepherd King. Kralj pastir. Donji Egipat je ono prema Etiopiji, je li tako? Prema Nubiji. Ne, nego su osvojili Jerusalim. Aha. Više su dao svoje Jerusalim. Tamo gde su bili Hetiti ili Hititi. Pazi, to je jako interesantna priča, puna kontradiktornosti. Ako su oni bili Hiksosi, jer to je ta dinastija, pa izmišljeno ime da se ne bi prepoznalo da su to jevrijski patrijarsi, od Avrama pa nadalje. Oni su bili egipatski faraoni. Hetiti, samo ti kažem, su Sloveni. A to sam teo da ti kažem. Jer je Bogu nekrozi dešifrovao njihov jezik da je slovenski. Ako su oni arijevskog porekla, rasnog, jer su došli iz Azije, stepe, kako su posle toga jevri semiti, a bili su arijevci? Pa bili arijevci. I svi patrijarsi jevrijski su bili arijevci i faraoni donjeg Egipta. I kako ste vi sad semiti? Kad ste se preokrenuli da ste drugog rasnog porekla? Iz koje priče ste se preokrenuli? Šta, ne odgovaram, prva priča je sad će se lažemo kako smo bili u ropstvu u Egiptu pa smo pobegli. A u Egiptu ropstvo nije postalo kao institucija. A niste bili u ropstvu, nego ste bili faraoni. A i šta sad? Znači, sve te priče u koje moraš slepo da veruješ, inače, ako počneš da preispituješ, ti si jeretik. Pa to znači ti verski ratovi iz drugog milenijuma pre nove ere traju i danas. Niko ne priča
o ostatku sveta u vreme Trojanskog rata. Niko ne spominje Egipat. Koja dinastija je bila u vreme Trojanskog rata u Egiptu? 19. dinastija. Sa najznačajnijim vladarem Ramzesom II. Čekaj bre, daj da vidimo globalnu sliku. Ne, nego su se ovde sludili mnogi pričom kako je Troja bila na Balkanu. Jeste bila na Balkanu. To je Skadar. Ali, pa ima nekoliko teza. Ajde da kažemo da je Skadar najbliža toj priči. Trojanske planine su iznad. Ali da ti kažem. Homer nije razrešeno da li je postojao ili je bila grupa autora u dužem periodu. Ali Pizisar ti je u 5. veku nove ere platio da se prevede na grčki jezik. Tako je, ali... njegovo zanimanje je prevedeno u lično ime, to je Zez. Omiros na grčkom znači pripovedač. Aha. I sad ajde. Ima teza da uopšte nije postojao. Ajde to. Ali ono što je sigurno, to je 12. vek pre nove ere. Grci kao narod nisu postojali. Nisu postojali. Pa kada su oni došli iz Male Azije? 8. vek. I zvanična istorija. Pre nove ere. Pre nove ere. A ovo je 12. vek. Dorci su sišli na Peloponez u 8. veku. I a Dorci su sa planine, sa Helma. Znači. Naš. Pa koji ste te vi? Znaš šta mi je rekao jedan rabin? Da su Grci... jedan? Jedan rabin. Aha. Da su Grci semitskog porekla. Iz Afrike. Kaže, pogledajte samo njihovu kovržavu kosu i malo tamni ten. Pa lepo se kaže Grk. Grka kafa, mala crna. Pa ne. I sad znaš šta? Meni to možda bude i hobi, možda mi bude sfera interesovanja. Ne? Meni je samo čudno da profesionalne istoričare ne interesuju da istražuju ove fenomene. Ih ništa ne interesuje, oni prepisuju samo stare knjige. Pa to ti kaže. To je bre problem iz Srbije. Odsustvo želje za traganjem za raznim istinama. Pa nije to samo vezano za istoriju. Pa gde su bre naučne istraživanje? Gde su pare u naučne istraživanje? Gde su pare u kulturu? E, sad ćemo da povećamo. Nije 0,4% od iz budžetka, nego 0,5. Pazi da se neko ne obogati u kulturi od povećanja pare. Od toga pola para ide za LGBT manifestaciju u Srbiji. Ej bre! Jel ima nekoga da lupi rukom stoje i kaže ovo više ne može? Očigledno nema. Nema. I sad mi gledamo tu kao neki šlogirani penzioneri, sve nam smeta. Ne znamo više ni gde smo. Da li zna nas govori ja ili govori doktor Alzheimer. Smeju nam se iza leđa. Alzheimer sada vlada svetom, vidiš, on vlada Amerikom. Smeju nam se iza leđa. Pusti ga neka priča. I to se tu i završava. Kažu, pametan sam, gde su ti pare? Ma, ne, mene ne mogu da isprovociraju ni na jednu temu, mislim, uvek mogu da ga... U svakom razgovoru mogu svakog da smandrljam za 2 minuta. Meni to nije problem. I to je na više jezika. Sa argumentima. I sa na više jezika. Ali hoću da ti kažem ovo. Odsustvo podrške, ne meni privatno, nego ideji, to mi smeta. Debre, milion ljudi da kaže, ej, ovo ćemo da uradimo sada, ovaj čovjek je upravo, ovo više ne može ovako. Kad bi milion ljudi udarilo rukom u sto, to bi bio zemljotres, je li tako? Pa znaš kad će se desiti taj zemljotres u Srbiji? Nikad. Postali smo rajetina. Pa za mog života sigurno neće. To je sledećih 20-30 godina. I šta sad? Morat ćeš da živiš duže. Pa ne, nije to poenta. Ne kažem to zbog toga. Nego, znaš, procesi očovečenja su jako spori. Pod uslovom da ih uopšte ima. Karakter čovečanstva se ne popravlja. Mi imamo 5000 godina pisane istorije. To je katastrofa. Zato što je prethodni deo uništen. Uništen. Kao nema dokumenata. Ne, ne, ne.
Bilo je dokumenata, ali su uništeni. Znači, nestale su stare civilizacije, nestala su stara znanja. Ne, sve počinje sa nama. Je li tako? Aleksandar Makedonski je Grk. Kad bi se zezal? Pošto nije znao grčki kad je bio Grk. Njegov otac iz Inata nije teo da uči grčki. A jeli? Pa znači, pa je li to izazov za istoričara? Pa gde ste? Ne smiju da zucu. Poću da ti kažem. Život koji je potonuo u konvenciju, u filozofskom smislu, u etičkom smislu, pa što ga živimo? Pa gde smo mi, bre? Znači, nepotrebni smo. Nepotrebno. Ovakvo čovečanstvo ne treba nikom, pa ni Bogu. Ajde, za kraj, daj poruku srpskom narodu, šta treba da radi. Ma da ne, dajem poruke nikom, ništa. Iz ove bede u kojoj se nalazimo, duhovne, moralne i materijalne. Ne interesuje me ništa, dajem poruke. Ja nisam ni spasitelj, ni mesija, ni političar. Srpski narod ima mesiju, neka gleda u njega da vidi da će se spasi. Jel ima vođu iz priče? Kad bismo se zezali, znaš, Mojsije, nije dočekao, zaboravljivo, Mojsije nije dočekao ulazak u obećanu zemlju. To je metafora koju ljudi nisu razumeli. Nema, Mojsije znači moj sin. Nema obećane zemlje, čoveče, to nije shvatio ni Mojsije. Sad grepa za kojom se trči. Evo, to je priča. Gospodo, kraj. Lajkujte ovu emisiju, potpišite se i prokomentarišite što je rekao mudri Milan Vidović. Terapije Rajon je patentirani jedinstven prečišćivač vazduha i generator negativnih jona sa šestostepenim sistemom moćnih filtera koji uklanja 99,9% patogena i otrovnih čestica iz vazduha, PM2.5 i PM10, razne toksične supstance, bakterije i viruse. Prestižna nemačka laboratorija GUI Lab izdala je sertifikat koji dokazuje da Terapije Rajon eliminiše čak i SARS-CoV-2, odnosno koronavirus iz vazduha. Zaštitite sebe i svoje najbliže.